Raca se juče oprostio od svađe, ali kako stvari stoje, njen duh je i dalje tu da ga proganja. Ajde, idite znači, ajde. Jutro sam ustao ranije, nemogućno i popravio sam, menio sam ulje na... Hvala ti što si došao. Sam prao ruke. E, to me, hajde. Nisam vidio bestručne na peškiru. E, pa, djevene, da krenemo njega, hajde. Devojke! Majko! Pa nisam se uplašio. A vi baš šta podate ono? Jer nije prvi put da ovdje bestručne. Inače, reakcija, kao i svaka reakcija, nije malo prijatno. Da, viče, što je glave. Gospodine... Molim vas da se svrtite mandri, izvoli. Ostrže. Uje, baš sam vatli danas. Šta je bilo? Šta se desilo? Levo desno, levo gore, dole gore. Ona žena na prva što se ne izbaci. Raci puno od... Evo ću, Ivana, pa ja vam vidim. Mislim da je on jak čovjek pa se više folira. Eto, majka, kako sam patit za ženama. Makoliko tako... Andrija, makoliko vidim. Žene su dobre, ne možete žena. One su dobre, ali te su lepe žene, uvek su problemi. A nisu, kako su pin, moj, da ne pika kona, Ivana, Ivana. I ona ima tu majku. Nisu nikle za noć kao pečurka. Nego, gaju i... Prestaje god, Bože, čuć. Te su lepe žene, tu su samo problemi. Lepši ti mora da budu i lepe žene. Hvala ti, majka, ona stara ljubava kao bih. E, tako, mama. Moja mlada si lepota udala, majka. A normalno. Naše su deliju što ne postoji. Super! Super! Porasa, razvije, lep. Priča dosta. Pa malo liči na majku kad priča. Eto, uvođe. Uvođe, uvođe. Bravo. Osta sakat u jednu rumu. Da ljubim me brođe. Kad te ne ide. Hajde. Evo, ja prošao. Bog kao i... Eto. A da ti se mi znamjerao? Boris se mi pozvali da vidim. Nisam ja smjerao za to vidim. Nego znaš da se ljubi, kako se ljubi. Kako? Pa znaš da se ne smije. Ja sam ja, ja da to je majka, pa će se da prezdele. Ljubi se ljubi, da vam. Pa tu se ljubi. Idi majke, poljubiš te dole. Ajde, zlato moj, neš mi živi, zdrav. Malo mi je Slađana bila, nije znala za šalu, a ove znaju za šalu, mislim. Pogotovo Dragana. Rekla sam joj juče, pa moram možda ti reko manje jedeš, a lepše se nosiš, raco me psuješ, to je divno. Ona je se nasmjela, nemoj da mi diraš na mene. E pa replika kolona B, molim vas da ste... Andrej? Kada su mobili u pitanju, Marko je majstor broj 1 u Božavcu. Ali njemu je ponekad potrebna malo moć. A ono što je sigurno da ne plate loše. Ja ne stažem ono, pošto imam neke obaveze u kancelariju da završim. Ako biste mogli... Bit, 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 i tako da je tako. Možda da nađem neki klijent u šterijelu. I ako je potrebno da nam pozove. Tebe, tebe, tebi, mene. Nisam popravljala naravno telefone, bavila sam se nekim drugim privatnim biznisom. E, ali, hvala. Znači, imam gospodine, neko to iskustvo što se toga tiče. Znači, kako bilo je jako dosadno danas. Kako znaš na to? Nijela sve vreme čuti, tako da nemam s kim da komuniciram, morala sam sama sebe da... Pa makar malo je ukrli, da je rečeni, pi! Ma nisam se žalila, šta sam se žalila, malo mi je vispalo ono, napala si me, šta je, znam, ocenju. Nisam te napala, samo znači, šta, ne vede, nema nikog uopšte vidi. Ništa loše, ti se baš nešto malo uvredila, previše si se nešto potresla, ne znam baš. Nisam se ja potresla, nego ja... A vi, idemo sve na bajpas vidu. Aj, ne mislim ti ništa loše, tako da se ne bih voljela da ulazim u takav neki konflikt. Ne, ne nekde konflikt, ne. Ni ovaj u neku raspravu, tako da bi više voljela da budemo drugarski, prijateljski, ovaj raspoložene, nego ovaj... Ja mislim da to su moje strane tu jako drugačije što ja tebi rekla. E sad, ako je ona baš toliko, ne znam, kulturna mi vaspitana, ako moram tako da kažem, pa mora tako da se ponaša, mislim to je nje. Nisam raspoložena ni za kakvu raspoložena. Pa ti nisi raspoložena ni za šta. Pa dobro, nije baš tako, ali ako ti to tako... Pa jeste, nisi ni da pričaš, ni da nešto, ni da se zabavljamo, ni da nešto radimo.
Ti si svak stvar kao neka baba. Pa dobro, nisam baš kao baba, mislim ti. Pa ja god da kažem, moja baba je mogući baba koji je 70 godina. Devojka jednostavno nema nikakve ambicije, nema nikakvo mišljenje u vezi nekih stvari. Jednostavno ne želi da komunicira, jednostavno ne zna kako da razgovara sa mnom. Ne bih nikakvo vređenje da bude, ali mislim zabavljaću se ja kad budem ostala sama sa Markom. Sad je to sve nešto. Biće to na ludi nezaboravni provod. Zabava, igra bez granica. Pa dobro, sad ne. Nebitno da li ono hoće da me isprovocira, a već ako bih me isprovocirala, trebalo bi na neki drugačiji, pametni, kulturni i malo bolji način. Šta se dođe u kuhinju? Kada dođe Moriša Mišo, koji kuva čvrsto i zubavno. Znate da treba da bude ovde. Zašto i zna kako. Njena agencija cura bogat i slav. Pamela Anderson u hit seriji VIP. Rad ranima u 15.55 na prvoj. Novi reality show koji nikoga neće ostaviti ravnodušan. Radna akcija u četvrtak u 9 na prvoj.